Famozni spot kako ga je Mija najavila. Mislim da je ipak tvoj famozni spot onaj gde šetaš gola. Pa dobro, malo. Malo je famozni. Mislim da se tu toliko digla ono, panika i frka oko tog spota. To, jel to bio prvi spot? To je bilo strašno. Ne, to je bio drugi, a prvi je bio sasvim normalan i niko me nije zapazio. Mislim, to, ja se tako pojavila u stvari sa jednim normalnim spotom, ja kao normalna žena. Da, ti uopšte, evo ja te znam i privatno, ti uopšte nisi takva. Mislim, ti si fina, uglavnom si u trenerci, ja te volim u tom izdanju kad god su se videle, bila si u trenerci opuštena, okej, ovo je izdanje što se tiče javnosti, ali... Mislim, ja sam stvarno... Pa znaš kako, ja tu imam neki donji veš i preko grudi nešto što može da se bluruje u, ovaj, u montaži, ali... Znači sad smo otkrili da ipak nisi gola gola. Sve što, pa mislim, nije ni higijenski da sam baš šetala po Makedoniji gola, ali definitivno je to bio minimum. Si u Makedoniju, nisi htjela u Beogradu da ideš dalje. Ne, nego Dejan Miličić je snimao spot i mogo je da zatvori autoput u Skoplju. Aha. U Beogradu. To, da to sam nije to bilo uradila moguće. U Beogradu. Zamisli, zatvoriš gazelu u Beogradu, prođe neka Mija Borisavljevna. Ti bi prirodno zatvorila time što si gola, svi bi stali da te gledaju. Znači, ništa, ja sam stvarno puno uložila u taj prvi album i moje prvo razočarenje je bio susret sa medijima na mojoj promociji, gde sam ja stvarno sve to organizovala kako treba. Mislila sam da će me pitati za autore kao što su Marina Tucaković, Braja, spotovi, ne znam, to je jedan taj spot koji sam imala. I onda su sutradan svi mediji objavili Bubuljicu na leđima, i ne znam, neki Rus, neki, ne znam, neke izmišljotine u nedostatku zanimljivosti na promociji. Znači, oni su odmah u meni videli neku, kako da objasnim, provokativnu osobu, da nešto treba drugo da dam, osim toga što sam ja kao snimila album. I, kažem, moje prvo razočarenje je bilo što taj prvi spot nije bio ni komentarisan ni ništa i krenulo je u tom duhu. A koja je ta pesma za prvi spot? Prvi stepen ludilo, tako se i zvao album. I sada ovaj, nastavilo se to u medijima u tom duhu da sam ja, da imam sponzora, da imam ovog, da imam onog, da ne znam nije. Sve tako neke trač teme, a ja gutam knedle kući, ne znam, tahikardije i ostale stvari i kažem, reći, aha, dobro. Reći drugi stepen ludila, gdje ja i ja kažem, dobro, znači ja sam mislila da snimim album kao da bi pevala, jel tako? Znači, dobro, tako ćemo da se igramo. Ovdje se reko, traži nešto drugo i ja ću to da vam dam. Da. I ja vidim, Dejan Miličić je snimio takav spot jednoj Iveni, bugarskoj pevačici. Ja pogledam, vidim taj, pošokiram se. Kažem, Bože, sačuvaj šta je što s ovom ženom. I okrenem Dejana Miličića i kažem, a ja imam spot, kako da ne, samo sam tebe čekala. I on je onako u fazonu, mislim, pesmu u stvari, provokativno onako u fazonu, ona će njemu sad da vidiš kako ću da se ponašam sad kad me ostaviš. I ovaj, ja kažem Dejanu, Dejane, ja hoću ovakav spot. Maco, pa to samo ti možeš da izvedeš. A mislim, ja tek na početku. Ja sam, stvarno je trebala da imam želudac za tako nešto. Nije mi bilo sve jedno. A da li se kajiš sada kada... Meni je tada jedan drug rekao, zar ćeš da snimiš takav spot da posle 10 godina svi pričaju šetala gola autoputem. Ja kažem, ako će za 10 godina da pričaju, onda ću sad odmah da ga snimim.